Zini da ti kažem, Slasno, subotom u 12. Zini da ti kažem. Slasno. Grickamo poznate i ostvarene. Slušamo najsočnije i do sada neispričane priče. Sa Unom Senić. Zini da ti kažem, Slasno. Poštovani slušalci, ostanite uz radio B92. U naredna dva sata slušajte Slasno izdanje emisije Zini da ti kažem. Današnji gost na talasima radija B92, kao što već znate, je Vlada Divljan, momak koji će za vas danas birati i muziku, ali će ispričati, pa ja mislim, jednu zaista toplu ljudsku priču. Za početak slušamo prvu stvar po Vladinom izboru, a vi 1. novembra budite na njegovom koncertu u Domu omladine. I dragi slušalci, kao što sam već u samoj najavi rekla, današnji gost Slasnog izdanja emisije Zini da ti kažem je Vlada Divljan. Vlado, zdravo. Zdravo. I kada onako kažem to tvoje ime i kada sam se dogovarala i u vezi sa gostovanjem, jeste da mi protutni kroz glavo i uši i doli i sve ono što si nakon toga radio, ali ne mogu da se ne setim rock'n'rolla za decu, pošto je to nekako jedna kaseta koja mi se bila izlizala kad sam bila klinka i onako nekako mi je bilo toplo oko srca. U kakvom je tebi u sećanju ostao uopšte ceo taj album? Znaš šta, mnogo si me obradovala ovakvim otvaranjem emisije, jer meni je taj čitav period rock'n'rolla za decu koji su Gile i ja smo to negde smislili sam krajem 89. i to je bilo, dakle, 89. 90. 91. To mi je ostalo fantastično sećanje, divno uspomenu, potpuno kao nešto, kao neka vrsta bajke. I nažalost to je bilo i poslednje što sam radio pred odlazak za Australiju, osim filma Crni bombarder i par stvari, ali to je nešto nekako, to i ploča lutka koja kaže ne, koju smo Gile i ja snimili sa Pikom Stančićem iz Zagreba. Sve to takođe bilo i neka vrsta labudove pesme, ono kao lamenta staroj Jugoslaviji od detinjstvu, ovome i onome. Ali sve u svemu fantastično, kažem, o tome bih mogao da pričam jako dugo. Kad si već pomenuo rock'n'roll i kada smo se osvrnuli na decu, ali ne možemo da izostavimo tu priču o rock'n'rollu uopšte, koja je nekako, ti si srušio tu predrasudu da je rock'n'roll isključivo posvećen tim divljim momcima koji su buntovni. Ti si asocijacija za nekog finog, romantičnog mladića koji je spojio, eto, rock'n'roll sa tim nekim drugim imidžom, nekom drugom krajnošću. Kako ti gledaš na tu činjenicu? Pa mislim, nisam jedini. Bilo je ovakvih likova kao što sam ja i ranije, mislim. I kod nas, ajde, gde kod nas je sve to malo kasnije sve skupa došlo, ali u svetu uvijek je bilo pravaca. Mislim, bilo je ono hipika, bilo je modova pre njih, bilo je ovakvih, bilo je onako, tako ljudi su zauzimali nekakve likove i tu su ostao. Ja sam ostao negdje zamrznut u onom momentu koji mi je najviše odgovarao, to je bio nekakav novi talas, a tu sam ostao zato što tu ti se nekako prožilo prilika da budeš ono što jesi, dakle nisi morao da nosiš nekakvu veliku kosu, neke minđuše, tetovaže. Mislim, to mi je bila fora. Ja sam imao dugačku kosu kad sam imao 16 godina, negde 74. I tad je to bila zaista fora. To je tad bila neka vrsta pobune, jer trebalo je prvo se izboriti s roditeljima u kući, jer ti dozvole to uopšte, pa onda u razredu, da, mislim, to je bilo nečuveno. Devojčica samo nosa dugu kosu. Da, naravno, to je kao duga kosa je bila nešto. E sad, ja sam išao u 8. gimnaziju, današnju 3. koja je bila malo liberalnija, pa smo mi onda bilo ponositi bili. Mislim, to je smešno kad se danas priča o tome, ali moji savremenice pamte da to je bio jedan prestižni status, imati dugu kosu, značilo da si ti cool, da si ti neka vrsta frajera, da ne mogu roditelji tobom tek tako da manipulišu, ani društvo. Mislim, smešno, ali istinito, tako da ali ja sam uglavnom negde do svoje 22. 3. godine našao se na ovome. Ispostavilo se da je to dosta praktičan imidž, ali mislim, kako bih rekao, ne moram mnogo se truditi oko svega toga. A s druge strane, mislim, bitno je ono
o čemu čovjek peva i šta govori, mislim, mnogo bitnije nego kako izgleda, jer ima puno tih strašnih momaka od ovih u crnu kožu. Mm-hmm. Ono, i presvučeni crnom dlakom koji su pevaju stvari. Piskutaju nežnim glasićima, ono, neke lepe stvari, tako da mislim, nije to uvek. Rekao si da si romantični buntovnik. Tako strujimo. Toliko puno pričam, da ne kažem drugačije, da izvali mi nekad bišaku glupost. Onda da za početak čujemo Wild Horses, numeru po tvom izboru, Rolling Stones, i zašto si baš ovu pesmu izabrao da otvorimo? Nemam pojma, da budem iskren, skoro sam slušao Stones sada, to je u Beču, prvi put u životu, iako sam više navrata kretao na koncert, nažalost nisu zvrli tu pesmu, pa ovdje, a to mi je jedna od omiljenih pesama iz detinjstva, kupio sam to posluče 71. godine u Grčkoj, kao 13-godišnjak, i ostao zatečen, tu sam ono najde, tako da mi je to do dana današnjeg omiljena ploča Stonesa, Sticky Finger. Slušali ste Wild Horses po izboru Vlade Divljana. Vlado, pričali smo o tom romantičnom buntovniku i ti vodiš jedan miran i tradicionalan porodični život. Imaš dvoje dece i suprugu. Brkove su učema, ono kad žena mi papuče donese odmah. Lavor. Trči lavor. Istrlja malo noge, evo sad. Tako je. Onda me udari tim lavorom po glavi. E, ali zanimljiva priča kako si upoznao svoju ženu, možda nije toliko romantična kao ovo sa lavorom, ali Duca Marković je u stvari umešala prste 97. godine, jel? Ili da, bilo da, kasnije? Da, 97. Ja, mislim, desilo se da se ona vratila, ona je živjela u Španiji od prilike tu početkom 90-ih, negdje tako od 91. druge pa do 96. 7. na kraju nešto završilo u Engleskoj, ja sam bio u Australiji sve svih tih godina. I onda smo se otprilike u isto vreme našli u Beogradu i Duca je napravila nekakav mali party, pa nas je pozvala i tu smo se upoznali, ali ono što je zanimljivo je da je barem tako tvrdi moja žena, a ja da verujem, kao svaki dobar muž, da me ona sanjala potpuno iz nepoznatog razloga negde u Španiji dok je bila u nekom momentu potpuno nije bila ništa zaljubljena u mene, opčinjena mnome na bilo koji način, jednostavno me je sanjala iz nekog razloga i to ju je zaintrigiralo negde da me upozna. Ja sam došao bio iz Australije, tada zapravo nisam bio u nekom romantičnom modu, bio sam se razveo i bio sam zapravo, mislio sam sad će malo pauza, mali moment, malo natrag momačkog života i tako dalje. Međutim, očigledno nije mi bilo suđeno, niti je to trebalo tako da bude, jer onda smo, Dina je moja žena, kad smo se upoznali, to je krenulo onako vrlo lagano, kao korak po korak, međutim, eto, ispostavi se, Bog me, 16 godina. Da, tako nešto, da. A u Australiju si takođe zapalio zbog prve žene, jel? Da. Pa jel ta tvoja romantika koja je duboko, to tera po okeanima. Ne, nema, mora da. Kao Odiseja, jedan brod. Šibaju ono vetrovi. Ja uzmem jednu na Dunav odem, barku i stavim jedro i kažem bogovi vetra, ovo je moja žena. Idem, vodite me, pokažem im sliku i oni me, ma takav sam ja. Ne, nego, jel to rezervisano? Bujna, plava kosa. Svi ori na morskom zraku. Da li je ta romantika? Prvo rečno, malo na morskom. Da li se i dalje, da li još plivaš tim vodama? Romantičnim vodama. Romantičnim vodama. Da li dalje sad ženemo, idem po kontinentama i ne, nije ono kao, potpuno sam se zadovoljio. Ne mislim na tom nivou, ne mislim da to nešto kao švrljenje, nego da li si dalje romantičan ili je to ja sa godinama čiline? Ja ne mislim da čili s godinama, prvo ja uopšte nisam tako romantičan, ako sam, neko misli da sam ja od onih koji sad kupuju žnice veće, koji ne znam šta, sad se tu uvek bacaju ono da otvore vrata, da ovo, da ono, mislim, ili ne znam, da sam pravim nekakve sad romantične iznenađenja. Bojim se da će se razočarati, pošto svu tu romantiku izgleda da ja sublimat stavim u pesme, a ovo što ostane je
ono surovo, šalim se, normalno. Ne, ne mislim da sam daleko od toga, da sam, pa mislim malo ono, znaš kako na Balkanu mora, malo. Da ne pogreši, preventivno. Da, šalim se, ne daj Bože, ali, nisam ja nekakav romantik sad tako od onih koji sad stalno prave neke večeri. Mislim da se ograđaš, jel ta romantika i biti romantičan? Samo tu i tamo izvučem violinu pa zasviram, a ne znam da sviram. E kad smo već kod violine, sad sam se setila i priča o gitari. Je li istina da si privođen zbog sviranja gitare u parku? Pa da, privođen sam ono, kao klinac, baš sam bio klinac, svetio, pravio sam se važan. Mislim, zbog neke devojke. Bila je, jeste, tako, mislim, to je bilo zaista rano, negde, možda prvi gimnazije sam bio, a ta devojčica drugi. Mi smo se znali iz grade, inače smo kao bili, imali smo inače običaj da sviramo, uveče sedimo i pevamo, a preko puta škole je bilo školsko dvorište. I u tom školskom dvorištu sam ja nešto sviruckao i sad se pojavio jedan tip u civilu i dvojica uniformisanih i kao onako prolazi, što radite tu, kao ajde kući, ajde, klasično, ono već, kako i ja sad malo uvređen, ili, me sprečavaju da obavljam svoju prirodnu delatnost, a i malo se napravim važan, ja kao, pa što, ovo je slobodna zemlja, nešto, to je znači bilo recimo koja je 73. recimo, tako nekako. A on ima, što ti meni slobodna zemlja, kaže, ajde kući ti sad, dobro, dobro, mi sad krenemo mi kući. I oni zamaknu tu možda 10 metara, 20, kako su krenuli gore na jednu stranu, a mi drugom stranom, i kad tako se posle 20-30 metara ja krenem da tandrčem svom snagom onu gitaru kao na sred ulice nešto dan. Romantični buntovnik. Da, jao, kad oni drž ga kao povikao i oni trg za mnom, u tu me romantika napusti. I onda oni me tako ono zavrtanje ruke i sve to, srećom nije, nisu me tukli nešto, pošto sam klinac bio, znaš, ono, pošto sam 15 godina. I odveli su me u stanicu i držali me tamo jedno 2 sata, kao ono, sam ispitivali me nešto i onda videli da je bez veze. A to je bila utakmica, koliko se sećam, Juventus, da, Juventus Ajax, tada su jako te mere predostrožnosti bile pojačane, kako se to tako govorilo. Kao danas. Kao danas, tako je, tako je. Pa to zašto sam ja došao, pa kod... Znači ti uvek uvodi, nosiš se sobom. Malo je ova parada, vidiš to, nisam ja sad teo se hvalim, ali vlada, parada, ovo ono. Parada divljana na talasima radija B92. Vlado, sledeća stvar koju si izabrao je Spavaj anđele moj, sad po na moju želju, je li, insistiranje? Tako je. Pa da. Stavimo nešto ipak... Tako je, nešto za decu i omladinu. Eto, slušamo Spavaj anđele. Spavaj anđele moj, na talasima radija B92, ukoliko ste se iznenadili, evo sada da vam kažemo i zbog čega smo slušali u stvari, ukoliko ste se tek sad uključili, slušate Vladu Divljana u slasnom izdanju emisije Zini da ti kažem. Vlado, tvoj beogradski koncert je zakazan za 1. novembar, je li tako? Tako je, inače moram samo da se nadovežem, da kažem da se prethodnu pesmu izvode, tako smo se zvali tada, Vlada, Gile, Piko i Švaba. Da. Tako je. Poslednji internacionalni bend, poslednji međunarodni, kako se to kaže, mešani bend iz bivše Jugoslavije. Sad se to zove region, jel? Tako je, tako je. Jedno vreme si tradicionalno svirao za 8. mart, opet sa tvoja romantika dolazi, nećemo moći do kraja emisije nikako bez da se odzvoni. Bez romantike, tako je. A ove... Eto, koliko je 8. mart romantičan, toliko sam ja romantičan, recimo, svoje negdje. Ipak si demistifikovao. No, koliko te u stvari raduje taj dolazak u Beograd i sami nastupi? Ne znam, kako ti se čini, da li su tvoje pesme aktualne, ne samo one iz perioda Idola, već i ove tvoje nove? Pa, vidi, nije na meni baš da sudim po tome da koliko su aktualni. Ali možeš da čuješ u publici? Čujem i vidim, slušaj, što se publike tiče, srećan sam, vrlo sam, kako bih rekao, zadovoljan svojom publikom, nemam primjer, zamedbi, volim da dolazim u Beograd, kako da ne volim, mislim, prvo što je Beč jako blizu, jeste mi to adresa stanovanja, ali kažem, imam i drugu koja je ovde, tako da i u različitim periodima, ponekad sam ja svakog meseca u Beogradu, nekad je to malo ređe, sad kako sam radio s Ljetnim kinom koji je zagrebački bend u osnovi, onda smo češće vežbali u Zagrebu, jer je to jednostavnije nego da sam dolazio u Beograd ili Beč, tako da sam malo
ređe dolazio prošle godine, ali mislim da ću sad opet češće dolaziti, tako da, mislim, Beograd je moj grad, tako da nekako meni ta pozicija jako odgovara da budem i tamo i ovdje. Mislim, zahvaljujući internetu, nije potpuno isto, naravno, jednostavnije bi mi bilo da sam ovdje. Što pa možda nama izgleda da bi nama stvari bilo jednostavnije da smo negde pa da ovdje možemo da svratimo, ali je dobro. Pa, slušaj, jeste to pogodna na neki način situacija da možeš da nestaneš u datom momentu kad hoćeš, ali kako bih rekao, i nekad mi to neko kao spočitno otprilike, kao je pa lako je, ali mislim, kako bih rekao, nisam nikom ja... Nikom nije lako. Pa ne, niko mene nije poslao tamo, niti namestio, nisam ja nikakav tamo sad međunarodni komesar, niti da, pa da me neko drži, mislim, živim svoj život, mislim, tvoj izbor, ja, moj izbor, tako dalje, sve to ima i svoju cenu, naravno, tako da, ono, ne samo materijalno, mislim, treba to čovjek da prođe ta inostranstva, da se uklopi, da shvati gde je, šta je, da nađe svoje mesto, tako da, ali sve skupa ne želim se, ja zaista i Beč doživljavam kao centar tog regiona, da kažemo, jer jeste na neki način, ono, i daj Bože da se to konačno sve zaokruži, ono, Beč je tu najorganizovaniji grad u blizini, uvek je i bio nekako ključan za ovaj deo Evrope, tako da da i ostaće tako je jednostavno, verovatno, do daljnjega, tako da daj Bože da se sve to na neki način poveže i završi. I kada smo pričali o rock'n'rollu za decu, pomenuo si da ste tu negde otpevali tu Labudovu pesmu, što se tiče Socijalističke federativne republike, pa, Jugoslavije i rock'n'rolla. Tako se to, da. Radili smo također, Gil i ja smo radili, budući Ršum, autor većine tekstova tih, tih pesama, i kasnije smo radili rock'n'roll azbuku sa njim, onda je on napravio praktično tekst, malu komediju, novogodišnju predstavu koju smo odigrali više stotina puta, pa onda kasnije je preinačio u rođendansku predstavu, tako da smo, ja sad ne znam tačno, ali sigurno smo odigrali jednu 200 tih predstava ili tako nešto, ono, kao, to je kao musical bio koji se zvao Rock and Roll za decu, i to je bilo fantastično iskustvo. To sam samo u stvari koristila kao uvod u naredno pitanje. Imao si priliku da nakon te ospevane Labudove pesme da se malo distanciraš sa ovog našeg podneblja, a onda su krenule te 90. kada je u medijima bila plasirana samo jedna vrsta muzike, i kako ti sada izgleda kada dođeš na svoj koncert? Da li vidiš i ove neke mlade ljude, da li oni imaju sluha za rock'n'roll? Eto, vidiš, neka ta moja generacija je i odrastala uz rock'n'roll za decu, a kako ti se sad čine ovi srednjoškolci i mlađe generacije? Znamo da su kod tebe nekako posetioci tvojih koncerata u svim dobima, najčešće su i parovi i 50-godišnjaci i srednjoškolci. Kako gledaš uopšte na taj muzički izbor koji sada negde vlada među mladima? Pa, dosta složeno pitanje, slušaj. Haotično je, scena je haotična, ima svega i svačega. Ponekad pomislim da bi dobro došlo malo kontrole, ne zato što volim cenzuru, daleko od toga, ne volim, ali čisto ono, nekakav zdrav razum. Naravno, to je vrlo teško, pogotovo u ovim trenucima kad se situacija otme kontroli. A čini mi se da je malo tako. Otuda je neminovan određeni, da li je to poremećaj ukusa ili ne znam nija kako bih to nazvao. Meni je teško da govorim, prvo, pošto sam ja sam aktivan učesnik u svemu tome, i onda ponekad zvuči kao, eto sad ovaj priča nešto, kao slušajte moje pesme, ili promovišem da je ono što ja radim ili ono što ljudi slični meni rade, da je to kao nešto dobro, ostalo nije. Ne, da pače, uopšte ja ne mislim o tome. Ali postoje granice zdravog razuma, postoji muzika koja ima koliko toliko smisla i postoji koja... E sad... Na kraju krajeva, pravo na izbor, a meni se čini da poprilično ni nemamo pravo na izbor. Pa, to je problem, da, pošto ljudi kažu, eto, ali ljudi ovo žele, to se sluša i to je to, kao. Međutim, pritom ne dozvoljavaju im da čuju ništa drugo, jer bombarduju isključivo isto takvom muzikom pod istim tim izgovorom, i onda se to vrti u krug. I onda sad ovaj sistem sa radijima koji emituju muziku sa servera,
potpuno uništava tu priču na, ono, na način na koji je postojala, pošto više nema, ti zapravo nemaš šanse. Recimo, neko je imao vrlo zanimljiv u Hrvatskoj članak o tome, recimo, kao, pošto je tamo sad dobar deo radija prešao na taj sistem. Formatirane radio stanice. Ide samo ono što je na serveru. Kaže, recimo, Apokalipso Darka Rundeka, koji je bio veliki hit, izvrsna ploča i tako dalje. Kaže, danas to teško da bi imalo šanse da postane hit, jer bi bilo karakterisano kao sad, ne znam, tamo nekakva alternativna muzika. I ono, nema prostora za to. A što bi bila velika šteta konkretno. Da. Ja na kraju krajeva kažem da sve to, od toga se dobio nešto poput bolesti ludi krava, ono kao, mislim, pošto to ono, lude krave su, koliko se mi je poznato, oni su pravili od mrtvih životinja, su mleli su, pa su hranili ove žive, pa su tako pravili te neke lance na kraju svoje polode. Tako ove od te, samo se jedna vrsta muzike štancuje koja je već odavno mrtva i onda ljudi slušaju i onda autori od te štancovane mrtva prepakovane prave opet prepakovano još mrtviju muziku. Uči malo morbidno, ali mislim. I drugo, problem svega toga, ako govorimo o problemu, jeste taj problem ukusa, ali došlo je do promene u sistemu vrednosti i na kraju krajeva vlasništvu, sistemu vlasništva i u tome ko je sad elita i ko je taj koji odlučuje o nečemu, mislim, tako da novo vreme, novi običaj, novi ukusi, novi ljudi su doneli sa sobom i svoje ukuse, tako da se onda postavlja pitanje kao šta sad ti pričaš tu, kao kad ja volim ovo, ta. Onda je sad ovo odličan trenutak da čujemo i jedan novi bend, pa pod znacima navoda, ali jesu novi bend, Svi na pod, da. I Zlatne spirale, da. To je u stvari, možemo da kažemo da sad sve to potpada negde pod rock'n'roll, iako je to pop, ali znaš šta, danas je to, ja kad čujem da neko peva tako pop ili zabavnu muziku, po njihovoj definiciji, ja bih rekla su to narodnjaci, tako da onda možemo slobodno kažemo da je slažem rock. Slažem se potpuno s tobom, tako je, ja sam mnogo ono bliži da tako to definišem, da ne budem tu sad mnogo strog i pravim žanrove i pon žanrove, šta je sad roka, šta je baš heavy, nekako se osjeti šta se može nazvati, šta je to rock što ti kažeš muzika, ono, i ja se apsolutno slažem da su Svi na pod rock muzika, a da ovo drugo je mnogo, mnogo bliže nekom folku, nekom nečemu, iako ne zvuči na prvi pogled kao zabavna muzika, šta god to znači. Opet pakovan. Da. Svi na pod, Zlatne spirale i Vlada Divljan u Slasnom izdanju. Slušajte, Zini, da ti kažem, Vlado, pričali smo malo pre o tom pakovanju i serviranju muzike po nečijim standardima, kako bi trebalo, kako bi ona trebalo da zvuči, i o različitostima i o nemogućnosti uopšte da imamo to pravo na izbor, koje već decenijama se negde razvija kod nas, reći ću u regionu, ali prvenstveno u Srbiji. Pa ajde onda da se nadovežemo odmah i na priču o cenzuri, koja je dosta aktuelna i ovih dana. Zanimljivo je da su pesme Malčik i Retko te viđam sa devojkama bile zabranjene na radiju Beogradu u to vreme, da. Da su ipak bile nekako emitovane na televiziji. Kako se to dogodilo? Da, to je bilo zanimljivo. Mislim, samo se vratim na sam početak ovoga što si rekla. Mislim, uvek se na kraju svede da jedan čovek ili grupa ljudi bira to, kao, samo što je razlika na koji način je taj čovek doveden i kakve su mu namere, jer jedno je ako to bira jedan Sloba Konjović, na primjer, kako je bio, koji čovek M je muzička erudita, M je ono prosvetitelj u tom smislu, da, koji je volao da edukuje svoju muziku i da podeli radost, to ono što i čuo i da podeli svoju radost sa slušalcima i tako dalje, i mnogo je takih primjera. A drugo je ako su to neki ljudi na čelu nekih savjeta kojima je cilj da uteraju sad određenim krugovima određenu lovu i tako dalje, tako da su to sad te glavne razlike. Ono, jer tu se često brka pa kaže da jeste, ali onda je on nekad po svome pravio liste, ovaj ili onaj, e sad više nije tako, sad smo mi demokratski to doneli, zapravo je tako da nemamo vrlo izbora. Tako je, zapravo uopšte nemamo izbora i tu se betonira čitava stvar. A što se ovih tiče pesama, da, Malčika i Retko te viđam, to je vrlo, mi smo uleteli, počeli da se probijamo i postali poznati baš u tom momentu
kada tom procepu negde kao momentu kad je umro Tito, jel, naša prvi taj nezavisni singl sa Retko Tvrđan s devojkama i Pomoć koji je dakle prethodio prvom zvaničnom singlu za Jugoton i koji je izdao časopis Fidici, je trebalo da se pojavi baš negde u vreme Titove smrti, pa je onda to čekalo nekih 40 dana otprilike koliko je to sve trajalo, pa se onda pojavilo i sad ljudi u početku nisu znali tačno šta da rade s Retko Tvrđan s devojkama, nekome je to zvučalo potpuno bizarno, ali onda smo snimili Maljčike kod Enca u studiju paralelno i to je došlo raznim načinima, mislim, to još uvek nije bilo nigde, zahvaljujući tome što je Enco studio bio privatni, da je to bio Radio Beograd i da je to bio studio, kao što se to da radilo, teško da bi ti snimci ikad izašli napolje, da bi to procurilo, mislim, nisi ti mogao ko sada to da presnimiš na kasetu, mislim, sad nema više kaseta, ali na CD ili na stik nekakav i tako dalje, ti pošalje nekom mailom, nego je to bilo vrlo komplikovano, mora si traku da imaš, pa magnetofon, gde to da čuješ, pa ovo ono. Uglavnom, kod Enca je to bila jedna potpuno drugačija domaća atmosfera. Prvi put smo mi, a u samom centru grada je bio u Svetogorskoj današnje, tako da je to sve odjedanput promenilo i ono, mogu si da se opustiš lepo dole, da se svađaš s Encom, da ono. I dobijali smo konačno po prvi put u životu ono što smo hteli od tih snimaka, kako god je to na samom početku kod Enca bilo sve na štap i kanap, ali radilo je, ti prvi snimci iz paketa Nažmana meni dan danas zapravo jako dobro zvuče, zapravo, baš kako je trebalo, tako smo mi zvučili u to dobro, tako da. A cenzura, da, nisu znali zapravo šta da rade. Maljčiki su bili s jedne strane, neki su i doživljavali kao poletnu pesmu, socrealističku, ali većina je videla da tu nešto ipak baš nije u redu i onda nisu tačno znali kako bi se zaštitili od toga. Radio je bio malo stroži, pardon, rekao bih, tako da su oni zabranili to odmah i Retko Tvrđan s devojkama i ovo kao njet, tako je, ne može. Ali Boris i Tucko su radili ovu emisiju Rock'n'Roller, to je već uzelo maha, bilo nekoliko epizoda pre toga i trebalo je da snimamo Retko Tvrđan s devojkama u prethodnoj emisiji, međutim nekako nismo uspeli, iako smo sačekali čitav red, nekih 8 sati smo čekali da dođe na red, naš red za snimanje, obučeni, udešeni, sa gitarama, da izađemo na binu u televiziji i nije došlo na red, tako da znači prvo iskustvo je bilo vrlo mizerno. Međutim, eto, drugo je bilo već dosta bolje kad smo snimili Malenu i Maljčike. A i Malena je bila opet problematična zbog određenih izraza, jeli? Tako da, fukam te kao izraz fukati je bio isto kao sad. U Srbiji baš nije svima jasno bilo šta to tačno znači, ali definitivno je bio pomalo problematičan. Tako to nismo opet mogli da izvedemo na festivalu u Subotici zbog tog problema, tako da ono. Tako da kažem, s jedne strane zapravo nismo imali najozbiljnija posljedica te neke cenzure je bila što su Maljčiki ocenjeni kao kič, kao šund. To je bila postavila tad komisija za šund koja je narodnjake, uglavnom na taj način su se kao branili od šund pojava u narodnoj muzici, uopšte u muzici, onda sve što su bi označili kao što bi nosilo etiketu šund bi iskoštalo skuplje nešto. Maljčiki su imali isto tu etiketu, ali ne sad iz razloga što su bili šund te vrste, nego što su oni, to su nam i rekli iz te komisije, nisu znali baš kako se, nisu hteli da to stopiraju, a hteli su na neki način da se zaštite kao ako njih prozovu što su oni to pustili. Jer to je bilo vreme kad je neko mogao, neki od tih generala se seti kao iz penzionisanih da kaže šta je ovo, oni nas zajebavaju, ne može to tako da ide, halo ljudi, dižemo revoluciju. Tako ne, bila je situacija zaista da ono, da su ljudi stvarno tako ono reagovali, bilo je prijava ono raznih, ne znam,
te od savjeta. Smetali ste mnogo. Pa, čuj, a mislim, znaš da, mi smo ono, kako bih rekao, prošlo je bilo mnogo vremena od Drugog svjetskog rata i NOB-a, NOB-a, kada mi smo kao klinici mnogo slušali o tome, bili slušali, slušali, to punili su nam glavu, pa kompartija, pa ovo, pa ono. I nama je došlo sad prilično, malo se zezamo sa tim, da, s tim da to malo sve, kako bih rekao, relativizujemo. I malo da je, aj, kako bih rekao, slatko je bilo malo boriti se protiv vlasti. Iako nismo shvatali da smo živjeli u priličnom blagostanju zapravo, jeste u raznim, omeđeno i skučeno na razne načine, ali opet i vrlo dobro zapravo. Znači da mi sad nešto ne želimo mnogo, ko zna šta će sutra biti. Pa, da, ispadne na kraju tako. Kad se setiš perioda Idola, kako onda možeš da objasniš, eto, bili ste tu svi okupljeni oko neke zajedničke ideje i to ste vrlo lepo i moćno radili. Kako se dogodilo da, na primjer, ti, Krle i Šaper se potpuno razdvojite i u idejama i u pogledu na svet i u svakom smislu da budete, ali ne kao različite osobe, svi smo mi različiti, već onako diametralno suprotni likovi sa potpuno drugačijim stavovima o životu i da se tako raziđete? Pa dobro pitanje, zaista. To, ovaj, da, teško je da odgovoriti na to onako u jednom relativno kratkom, tako da najbolje da sad sednemo i da bacimo na novi traktat. Evo ovako, ja sam se rodio. Hoćeš da pustimo pesmu? Da ne odgovaramo? To je čitavo, da, najbolje. Da pustimo nekoliko pesama, znaš, onako kao ono, dramatičnih delova koji ću naglasiti. Prošlo je već puno vremena kako ja nisam ono, ovaj, ni u kontaktu, a samim tim ni prijatelj sa onom dvojicom, a takođe bih naglasio da ja, velika je tu razlika sad između, ne znam, mog odnosa sa Šaperom i mog odnosa sa Krstićem. Krstić meni nije zapravo bio nikad mnogo blizak čovjek. Šaper i ja smo bili prijatelji i pre Idola i mi smo išli zajedno u srednju školu, posle toga smo, ne znam, tokom studija i do početka Idola praktično bili nerazdvojeni i kroz Idole, ali nekako to naše prijateljstvo je kroz Idole počelo je kao veliko prijateljstvo, na kraju se praktično ugasilo, a rekao bi da je njegovo i Krstićevo prijateljstvo otprilike doživjelo nešto obrnuto. Mm-hmm. Njih dvojice su, Idoli su bili dosta neobičan bend, ako posmatramo onom grupu, mislim, bend sa aspekta nekog normalnog rock benda, da imaš ono gitaristu, basistu, bubnjara, ono, pošto smo imali dva čovjeka koji zapravo nisu bili muzičari prije toga, nisu svirali ništa, onda se Šaper prosvirao, svirao je synthesizer i dosta uspešno, imao je on tu dosta zanimljivih ideja i tako dalje, Krle sa nešto malo manje sreće, ali ovaj, opet, kako bih rekao, svako je imao svog smisla u tom bendu i iako ponekad nije izgledalo tako, ali sve skupa hoću da kažem da suština tog benda jeste bila to neko prijateljstvo, neko, jer to nije bilo ono što kažu musicianship, na ono, da, kao, ja sam imao tu drugu, to sam imao sa Zdenkom i sa Božom Kokanom, tim, pošto su oni druga strana priče, naravno vrlo bitna, jer mi smo ipak bili muzički bend, ovaj, dakle, to su ljudi s kojima sam radio od detinjstva, muziku kao klinac, znači bukvalno od Stenkom sam počeo sa svojih 10 godina, on je imao 11, ja 10, počeli smo da sviramo zajedno, tu je bio i Boža bubnjar tadašnji, nedugo posle toga se pojavio i Kokan, kasni bubnjar Idola, tako da smo mi dugo, dugo pre toga ipak pekli taj zanat, jer ne može se, iako izgledalo to u Novom Talasu, da se sve to dešava samo od sebe, zapravo nije bilo tako, trebalo je to odsvirati sve, mislim, prvo osmisliti, aranžirati, napraviti, pa onda snimiti, što u ono doba nije bilo tu sad priručnika na YouTube-u da ti ukapiraš kako se rešava ovo, kako se rešava ono, nego je bilo dosta drugačije, kako bih rekao, ono, bilo je tu šta da se radi, tako je, ali ovaj, što se same muzike tiče, međutim, onog momenta kad su Idoli došli, ovaj, recimo, Srđan i Nebojša nisu prošli kroz to, oni nisu imali taj, tu prethodnu priču, oni su jednostavno došli na jednu prilično gotovu priču što se muzike tiče, ali se onda opet i to prijateljstvo Šaperovo je moje
i to naše neko duhovno bratstvo, jer mi smo bukvalno odrastali zajedno, je procvetalo negde i kreativno i razne stvari, pa i iako sam većinu pesama napisao ja u tom periodu, neke pesme verovatno ne bih i napisao u nekom drugom okruženju, tako da je to, mislim, vrlo bitno, to govorim danas mladim muzičarima kada me pitaju za savjet. Jedini pametan savjet, čini mi se, koji mogu da dam je radite s ljudima koje volite, koji vas inspirišu. Bitno je to, mnogo je bitnije da li su taki, nego da li su genijalni, da li su virtuozi na, ne znam, ovom instrumentu ili onom. Nije loše da su talentovani, da pače, ali treba se okružiti s ljudima koji vam nešto znače i koji vas inspirišu pre toga. Jer svi smo mi nekad, ima ljudi s kojima si se udrveniš i neprijatno ti je i ćutiš, nekako te tako... Tako te radi. A neki te ono, da pred nekim ono prosipaš tosove i prosto što sam sebi čudiš kako si ono vispren, zar ne? Jeste. Duše to drugo sve ređe, ali... Dobro, i kako si se onda razišao od svog duhovnog brata? Tako je to nekako uvuklo se, znaš, kao valda. To je ono što mi majka govorila, kaže, nezavisno naravno od ovog slučaja, kaže, ljude upoznaš kad počneš da radiš sa njima zapravo. Da. I to se zaista i desi tako, ne želim sad da kažem ja ništa tu loše, specijalno. Nije o kome, da, apsolutno, nego samo tu smo zapravo krenuli da se menjamo, ono, kao da se, i ono što je u početku bilo zanimljivo kod idola, taj miks i to različitosti preplitanje ideja i interesa i ovo, ono, onda je posledno vremena počelo da opterećuje, da na neki način opterećuje, i mislim da smo se u pravom momentu razišli. Pa to je to zapravo, ispalo je nekako to da je baš tako i trebalo, da je to bio najbolji moment, iako mi nije izgledalo. Da. Mislim da su ti bendovi u stvari ko ljubavna veza, ono što te privuče nekako te na kraju odbije, i kada se raziđeš jednom, onako to baš bude bolno i ima neke sličnosti, apsolutno. Se raziđeš kad ti se raspadne bend, kao da si sa devojkom raskinuo, što u ovom slučaju nije bilo konzumacije, ali slažem se. Onda nećemo sad pustiti Retko te viđem sa devojkama, nego ćemo pustiti možda Malenu. Može, Malena. Ajde, Malena. Obeležila nekako. Vlada Divlja na talasima Radija B92 u emisiji Zini da ti kažem slasno, a uskoro i u vašem gradu, odnosno u glavnom gradu Beogradu, svirka 1. novembra. Tako je, 1. novembra u Domu omladine. Ljetno kino Big Band je moja malenkost. I pre nego što nam predstaviš Ljetno kino Big Band, da nam kažeš ko su oni, kakvi su to momci. Mnogo nezgodni momci, mnogo. Momčad. Da nam kažeš kako si se sve muzikom bavio, pored onoga što možemo da čujemo na radiju, radio si muziku za filmove. Sam počeo kao u horu ovih malih anđelčića, pevao sam bogugodnim glasićem. Šalim se, nisam nikad u horu nikakvom pevao, to mi užasavalo. Kao dete sam bio malo... Da, nekako me to izgledalo ispod časti, znaš, ono uopšte oblačenje onih belih košulja, oni su volili, ja sam nekako... Da, to nisam volao kao dete. Nikako me to nije privlačilo. Taj hor, ja kad sam bila mala, to ti je nametnuto. Imaš sluha, moraš u hor. Nemaš sluha, ne moraš. Ja sam se izvlačio na sve načine. Uspeo sam da ne odem. Oslobođen hora. Oslobođen hora, tako je. Sam vrlo rano počeo da reagujem na muziku. Onda sam negde 68. Na 67. se sećam da sam počeo slušam ono kao aktivno rock. Tad su krenuli nekakve dubrovečke trubaduri, pazite, u ulicama mog grada, to je to, a mislim, to sad kad pustiš zvuči, ali to je imalo taj nekakav zvuk, električna gitara se čula malo drugačije nego u zabavnoj muzici, nešto je tu uzbuđivalo, i onda je već tu krenula Korn grupa 68. i to su moji početci što se domaće muzike tiče. Naravno sam slušao i Đorđa Marjanovića i sve to, ali sam slušao i narodne muzike puno, koja se tad, kako je deda moj pokojni, kod koji sam bio prve dve godine, kasnije često ono puštao neki radio, imao si jedan ili dva program, pa se onda puštalo malo ovoga, malo ovoga, pa su puštali narodnjake, ali su srećom narodnjaci bili ti izvorni narodnjaci u dobrim interpretacijama, mislim, to su zapravo fantastične pesme
koje ja na kraju krajeva verujem malo koji znam posle od, jer od poplave turbo folka i svega toga mnogima se na pomen bilo kakvog folka i narodnjaka diže kosa na glavi, a postoji čitavo ono blago te razne muzike divnih pesama zakopanih po arhivama i tako dalje. Tako, ali hoću kažem, sve to pričam zato što se to verovatno sve odrazilo na ono čim sam se posle bavio, da. Jer znam da ćemo o tome pričati. Pa, ajde da pomenem onda tu, na primjer, ja nisam znala da si se toliko bavio i filmskom muzikom i da. U koje si sve to, za koje filmove si radio muziku i kako izgleda sam taj proces pravljenja muziku za film? Znaš onaj film Kum? Kum 1, Kum 2. To si radio? Pa, da, ali je, dao sam ovom da potpiše, ali nije važno. Šalim se, zrte, ja sam to nekako... voleo od samog početka, me to jako, jako interesovalo, taj spoj slika muzika, i jedva sam dočekao da bilo kakvu priliku da dođem, dospem u situaciju da me neko angažuje da radim, tako da sam već negde 81. jer ko će sa tebe s ulice da angažuje, kao pogotovo ako nisam išao u muzičke škole, ja imam potpuno taj ulični pedigre što se muzike tiče, tako da sam šta sam se teo kažem, nešto vrlo... O muzici, kako si 81. godine krenuo da praviš filmsku muziku? Da, tako da sam jedva dočekao da dobijem priliku da me kao neko pusti da radim. To su bili neki songovi, to je bila čitava serija koja se zvala Podijum, tu su se mladi glumci predstavljali sa svojim nekim sitnim skečevima i obično se pisala originalna muzika za svaki od tih, pa se to je bila jedna od malih produkcija na drugom programu, a pisala se originalna muzika, špice, sve čisto kako je nekada bilo, koliko je to bilo lakše, jednostavnije, i tako da sam ja onda recimo za tu prvu napisao neke songove i neku špicu, što mi je bila velika stvar, ono, uopšte da počnem nešto, i onda sam koristio svaku priliku. Uglavnom su to u početku bili songovi, prvo je bio praktično i Malena i pesma Švile Ibero Europa, ne znam da li znaš tu pesmu sa Paket aranžmana, to je pesma na nemačkom, praktično su naručene za potrebe filma Dečko koji obećava. Aha. Mislim, one su već postojale, ja sam ih napravio nezavisno od filma, ali se nekako uklopilo baš u momentu kada je Miša Radivojević radio i kad je to Nebojša Pajkić, tražili su jednostavno te pesme, već su znali za nas, vrlo dobro došli su, ja sam odsvirao te pesme, one su bile idealne za taj party, tako da je već od tog filma, iako je muziku za taj film radio Koja zapravo, ali na neki način sam snimao za film i zahvaljujući tome su i snimljene te pesme uopšte. A onda potom je prvi film pravi koji sam radio, bilo je tu nekih posle malih igranih dokumentarnih stvari, takođe Podijuma, gde sam opet komponovao neke špice za neke kasnije serije 84. 5. ali sam radio film 6 dana juna 84. i to mi je bio prvi veliki film koji je radio pokojni, nažalost, Dinko Tucaković, režirao po scenariju Nebojše Pajkića, i to mi je bilo kao vatreno krštenje što se filmske muzike tiče. A u skorije vrijeme, jel si imao neke ponude, kako je uopšte to tržište muzike za filmove? To se sad sve prepliče sa ovim... Mislim, sve se to prepliče sa advertisingom, jel? Sad, filmska industrija je još i najmanje, ali već, mada i to sve više, mislim, naravno, mislim, pošto je advertising jedna od retkih grana gde ima para, pošto sam, da ništa drugo ne radi, mislim, što se reklamira i prodaje, tako da, jeste to, mislim, mnogo komplikovanije sada nego pre, kad si imao neke fondove i kad si imao ta preduzeća koja su se od mnogo ozbiljnije bavila time. Tek sad shvatamo kako je to blagostanje bilo nekada, ali više nije tako. Tako da šta da kažem, mislim, to na kraju se svode. Ja nisam od onih autora koji su sad u modi, pa sad jedan put se čuje tafu, on radi ovako ili onako, pa će to, nego kao poslednji igrani film koji sam radio je, dobro, osim ovoga, Čekaj me, ja sigurno neću doći, Miće Momčilovića. Posle toga sam radio još jedan segment u
filmu Ana Marije Rossi koji se zove sad, mi je stao mozak, ovaj Omnibus. Mm-hmm. Ovaj, i radio sam prošle godine jedan kratki film, hrvatski, Igora Mirkovića, ovo koje radio Sretno dijete i koji se zove Balavica. Ali nije ono da je neko, barem iz mog ugla, da je te tržište koje, da to nešto cveta, zapravo po Evropi su se mnogi fondovi pozatvarali, razni dokumentarci koje bih verovatno prošle godine bi bar bilo 2-3 i tako dalje, sada jedan je možda u izgledu, tako da ovaj, malo sve to ide sa krizom i sa, naravno i zavisi gde si, na kom si mestu, u kom si momentu, sve te stvari imaju ponekad i ovaj, treba da imaš i sreće da nađeš prave ljude u datom momentu na pravo mesto, ali sve skupa meni je to, kažem, nekako istovremeno i strast i ljubav i dodatni posao, tako da mi ono super dođe, uvek radujem sa raznim varijantama, svemu što ima veze sa filmom, bilo da je to čisto filmska muzika, bilo da je nešto povezano sa sound dizajnom, bilo da su pesme za film i tada. Radio sam u Nemačkoj neko pozorište ove godine početkom, uh-huh, tako dalje, to je bilo dosta zanimljivo kao nešto između performansa i pozorišta, gde ja sad zadovoljavam neke svoje mračne strasti, šalinca, ali jer ja volim, postoji jedan deo ove mene koji je zaražen eksperimentom, to je išlo, ja sam na kraju krajeva studirao i završio geohemiju i ovaj, to je nešto što najbližao hemiji, ja volim eksperiment, ja volim ono negde nauku, a volim onda i mešanje zvuka, to mi je nekako najbliže tome, tako da sam u vezi time i ono što smo pominjali malo pre, Diton Centrale, ta mm-hmm instrumentalna ploča koju sam radio prvi godine po odlasku u Austriju, koja je otprilike, gde sam tebi, sebi dao malo na kako se to kaže? Oduška, tako je. E, a pre nego što otvorimo priču o Diton Centrale, hajde da samo pustimo film, pošto smo pričali, eto, o tvojoj strasti. Moderna djevojka, jel se čuješ sa Jurom Stublićem, jel ste drugari, jeste se družili uopšte, ili ova pesma samo zato što ti se dopada? Ova pesma je samo zato što mi se dopada, mislim, s Jurom Stublićem se nešto ne čujem često, ono, kad se vidimo, pozdravimo se srdečno, ali nismo on i ja bili, ja sam od filmovaca, mislim, ja trenutno sviram sa Maksom, uh-huh, ljetnom kino, big bandu, vođa ljetnog kina je Maks Juričić, koji je gitarista filma. Gitarista filma. Tako je, tako da, ovaj, takođe sa mnom sviraju u ovoj postavi i Marino Pelajić, koji je basista originalne postave i daleko najbolje postave filma po meni, a tu je i Jura Novoselić, koji svira harmoniku, koji je isto tako tamo saksofonista, iste te postave, tako da imam zapravo tri petine grupe film sa sobom na koncertu, osim ovih mlađih snaga, naravno. Ali, ovaj, slušamo, da, pesma Moderna djevojka je nekako meni jedna od omiljenih iz tog perioda. I volao sam opšte grupu film, volim Stubićeve pesme i način kako su oni to aranžirali, svirali tada. Oni su uopšte idolima bili kao neki najbolji prijatelji iz tog novog talasa u tom periodu. Vlada Diljan na talasima radija B92. 1. novembra u Domu omladine možete doći na koncert. Vlado, eto, neposredno pred početak pesme Moderna djevojka pomenuo si članove sastava Ljetno kino, Big Band, pa kako je došlo do saradnje sa njima, kako ste se okupili, rekao si da su mnogi iz te prve postave grupe film. Da. Pa, s jedne strane, Maks i ja smo prijatelji čitav život, taj profesionalni, uh-huh, od 80. godine se znam bukvalno sa Subotičkog filmskog festivala i posle smo išli na te zajedničke turneje i kasnije sam ja svirao sa njim i Pikom Stančićem u grupi La Cinema, dakle bio sam mesecima u Zagrebu 80. tako da ja sam, imam tu jednu dosta blisku priču sa Zagrebu, dosta sam vremena proveo, kažem, ono, ne, osim ne samo svirajući, gostujući, nego i živeći po nekakvom meseci, uh-huh, budući smo i turneje pravili nekada i tako dalje. Ovaj, i tako da smo ostali i, što se kaže, rat nas nije razdvojio, ono,
Viđali smo se tu i tamo, pa kad je Max negde 2010. napravio svoj trio original ljetno kino, koji je original zamišljen kao cover band u sastavu ukulele, klarinet i stand-up bubanja. Stand-up bubanja je nešto između bubnja i udaraljike. Ali ono što je bitno, mene to prvo iznenadilo, kao pa desiti sad sam ukulele, nema ni gitare, ničega, nema harmonija, međutim to ostavlja dosta prostora za vokale, a sva trojica dobro pevaju, tako da me zaintrigiralo sve to kako zvuči, a i Max je želeo da nešto pokušamo zajedno da uradimo, tako da smo korak po korak krenuli da razrađujete, ja? potpuno van velikih ambicija, ono kao ajde kao, ja sam ga zapravo zvao, oni su mene zvali da im budem gost u Puli, bili smo Darko Rundek i ja gosti, ne znam, neki studentski festival, zvao se Kufer, super je to sve ispalo, pa zanimljivo je, tu smo za jedno večer spremili 10 pesama, pa je to kao dobro nam je zazvučalo, pa sam ih onda ja zvao na moj koncert u Zagrebu, u Gaveli, pa su onda ona meni zvali neki koncert, pa ja njih u Domu omladine za taj poslednji 8. marta 2011. A onda smo na kraju rešili da snimimo prvo jednu pesmu, tu najlepšu, kao koja je bila ono kao ajde da proba, kao da vidimo šta će sada ispadne iz toga. Pa nam se to dopalo, pa kad smo snimili jednu, ajmo drugu, na kraju smo snimili 4 pesme, a kako smo imali Gonza, čovjek u bendu, najširoj postavi, koji je Gonzo, inače jedan od najpoznatijih režisera video klipova i reklama i tako dalje u Hrvatskoj, dakle u bendu imamo takvog čoveka, onda smo za svaku pesmu napravili i video spot, tako da je nekako to lepo sve skupa zaživelo i otišlo čak i malo dalje od onoga čemu smo se na početku nadali, što nam je naravno drago, tako da eto sad što se tog momenta tiče i da, a osim kažem ovih starih filmovaca koje sam nabrojio, imamo sad tu mlade snage, Vladeta Matulića koji je profesor klarineta, izvrstan pevač, on i Buki Filipović koji i bubnjar su sa Brača, onda imamo Staneta Kovačića koji svira čelo električno, takođe imamo Surku, Ante Prgin Surku koji je beatbox, tako da je tu gomila ljudi, bit će nas jedno 9 na bini. Divno, jedva čekam da čujem kako zvučite uživo 1. novembra u Domu omladine. Pomenuo si Zagreb i da si ostajao po nekoliko meseci u Zagrebu i da si radio i da su ti sada uglavnom u stvari svi iz sastava, jeli? Da. Iz Hrvatske. Trenutno da. Imam ja i ovaj beogradski sastav, ali trenutno ovaj aktivni. Ovo sa kojim ćemo svirati, da. S kojim ćemo te slušati, nećemo mi svirati. Kako ti se čini, koliko se promenio Zagreb taj nekada i ovaj danas? Jel si proveo dosta vremena sad radeći sa njima i vežbajući u Zagrebu i nekako mi se čini da je njihova ta, ajde opet ćemo reći pod znacima navoda, rock scena, ali kad kažem rock mislim na celu tu alternativnu scenu, dosta bogatija od ove trenutno naše. Ne znam da li ti imaš taj utisak. Zapravo imam, ne znam sad ono da li je kvalitetnija ili je vidljivija, ali je, ili šta? Da neću kažem da ovde nema dobri pesama, da tamo ima ili to, i na kraju krajeva ni nemam baš toliko dobar pregled da sad mogu kargo, ali vidljivija jeste, tamo na kraju krajeva je i taj sistem zaštite autorskih prava dosta bolje regulisan. Hrvatska je jedna od retkih zemalja u regionu gde to funkcioniše, da. Mislim, neću kažem kod nas uopšte ne funkcioniše, ali je teško to, a to ljudi često ne kapiraju, ali to je jednostavno nešto što je, i dobro, da ne ulazimo sa ovih stvari, to je. Dobro, ajmo da čujemo. To su turobne priče. Ajmo onda da, to su mračne priče, onda Black Magic Woman. Black Magic Woman, yes. To mi je promenilo život. Kako? Pa mislim, ta crna žena? Nije mi ništa promenilo život, ali je, sećam se dobro, tako nešto, isto je to možda mogla bude 71. i tako nešto na bazenu, na Tašmajdenu, još u osnovnoj školi, ja sam stanuo tu blizu Tašmajdena i onda oni puštaju, ne znam, Cepeline i puštaju onda Santanu, Black Magic Woman. I meni je to bilo toliko nesto, pa onako na velikom onom razglasu glasno. Šta je ovo? Kao mislim, strašno mi se dopadalo, ali te silne udara je ti ono čak, čak, čak.
tako sve ono vibrira, pa ona gitara, pa glasovi, ali od kao da jedan put vidim nova dimenzija nekakva i ovaj, i uvek kad čujem Santanu, setim se tog bazena, ono lepog vremena otvorenog neba, onako potpuno kao ja nešto slušam, uši mi ogromne. Hajde onda da zažmurimo i da slušamo Santanu i da zamišljamo da smo na bazenu Tašmajdan. Tako je. 71. 71. Ja ne znam kako to, ali evo probat ću. Vlada Divljan na talasima radija B92. Yeah! Ovo sam se primila, što kažu moj. U jednom trenutku si se bavio i politikom i bio si angažovan na političkoj sceni, jel? Zamenio si... Sorry, nisi te nikad zamenio. Ti si svirao i malo si flertovao sa politikom. Pa eto, recimo, flertovao sam. Ako dobro zvuči kao... Pa romantično si, malo si flertovao. Pa eto, da, to je zapravo najviše što možete kažem. Da sam se bavio politikom, baš nisam. Da budem iskren, u tom momentu mi se učinilo da... Konačno čujem nekakve tu zdrave ideje u smislu da, ne, ono, da neko priča nešto o čemu i ja razmišljam, ono, da je možda malo taj pomak. I moram priznati, za sam početak, je taj malo pomeren ugao prema Kosovu, dakle, ono kao posmatranje, ne zato što ja želim nekom da dam nešto, ne daj Bože ili što, nego zato što čovjek mora prvo da bude realan, drugo ono kao mora bude svestan onoga šta je svog momenta u svemiru i šta je zašto je do toga došlo i tako dalje, da ne ulazimo u sve, ali pre svega da bude realan. A ono što je još mnogo važnije, da se otresemo nekog mita, da se okrenemo normalnom životu, ali mi to jako skupo plaćamo, ti postoje ti mitomani užasni koji to užasno naplaćaju vešto i lukavo i zbog, na sve moguće načine, ono zbog koji tapkamo u mesto i stalno nešto pričamo i lupamo. I zapravo, mnogi od tih ideja iza kojih sam ja zapravo uopšte rešio da podržim, vidim da se sad prilično na neki način ono kao ostvaruju, odnosno ide se u tom pravcu. I ništa drugo ja nisam tu htio da kažem, ja sam napravio mnogo pameta, nego samo eto da u jednom momentu dam podršku nekoj opciji koja mi se učinila okej. Eto. A onda sam posle shvatio da nemam ja više tu što da tražim, pa sam se samo jednostavno povukao iz čitave te priče. Ti imaš pravo glasa, ja? Da, glasaš i to. Glasam, naravno. Da, dobro. Glasam, naravno, i mada sam, nisam pristalica, to ljudi mnogi kao smatraju da dijaspora treba da glasa i tako dalje, ja sam malo kritičan. Pošto dijaspora često nema pojma šta se dešava, pogotovo dijaspora. Imaju samo sliku putem medije, jel, o tome putem što medija ili putem onoga što su oni poneli u sećanju. I obično neku kombinaciju toga, tako da uz dužno poštovanje i sam sam na kraju krajeva deo te dijaspore, ali i to je drugačije, jedno je kad si u Austriji i ljudi koji su u Austriji su jednom nogom ovde, jednom nogom tamo, pošto si to tako blizu, a drugo je kad si u Australiji, mislim. Komplikovano je to, u svakom slučaju. S tim u vezi, hoćeš da čujemo neku pesmu koja može da nam malo... Ajde, A Day in the Life, jer ipak za tebe bila samo jedna epizoda. Politika, je li Beatles? Pa mislim, slušaj, vidi, uvek sam ja na neki način, kako bih rekao, aktivan. Politično sam biće, kako bih rekao. Nisam od onih koji kažu sad, prezirem politiku, mrzim. Da, nikad ne bih želeo da se bavim politikom, da budem političan, ne bih mogao jednostavno. I hvala Bogu, ne treba mi to u životu, ne moram. Tako da ali ne želim ni da, kako bih rekao, da smo večito vođene ovce koje sad tu... Međutim, takođe problem je tu u bilo kakvom angažmanu ako ti nemaš neki konkretan cilj, ako nećeš da se okitiš na neki način ili da nekim zvanjem ili nekim parama, ti uvek ispadneš neka vrsta luzera na kraju, jer politika i novac idu zajedno, jel? Ta para, tako da. A zapravo, pošto ja sad sam zaista tu, to mi nije padalo na pamet, ne toliko što sam užasno skroman, nego jednostavno ne pada mi na pamet, nemam ja tu šta da tražim, imam tu mnogo veštih igrača od mene, prema tome daleko bilo. Slasno. Pre nego što pređemo na leksikon radija B92, imam za tebe jedno pitanje. Eto, zanima me kako
I da li je moguće danas društveni i politički angažman kroz tu popularnu muziku ili kroz rock and roll ili kroz, pa dobro, popularnu muziku generalno? Pa moguće, kako nije moguće. Mislim, jeste to komplikovano iz mnogo kojih razloga, ali eto, recimo, grupa ova Dubioza Kolektiv, recimo. Jeste, da. Je bend koji je... Primer, jel? Tako je, recimo primer, oni su prilično angažovani, a i prilično su uspešni, tako da im ono što bi rekao, a što jeste inače, i što, čega se mnogi boje, rekao bi on nešto i tako dalje, ali šta će biti ako se zameri ovome ili onome, bilo da je to direktor neke ustanove ili, ili neki političar ili ovo ono, tako da su mnogi ljudi u strahu. I onda su podložni autocenzuri, pre svega, da su, a je, da čutim, a najsigurnije je ovo, najsigurnije je da ne telasam, to je ono. I onda, ali nažalost to nema sjajne rezultate, to ide ono. A opet s druge strane, znaš, ti kad gledaš sada šta bi sve trebao, to bi onaj moment... Zašto sve da se boriš, jel? Ne samo to, nego kao recimo kad sam se vratio iz Australije, ono, i sad ti imaš tu prvi put, ono, 97, znači tu kao osma, tu je, dakle, Milošević na vlasti, sve, svi ti mediji koji su sve vreme trovali, to radili što su radili, i, i ti sad treba svoju muziku da promovišeš koristeći sve te mehanizme i tako dalje, osjećaš se malo kao idiot, znaš, onda s jedne strane se osjećaš glupo da se na bilo koji način dovodiš u vezu sa svim tim, a s druge strane gde ćeš da to promovišeš, da, da, ako to snimaš, ako to ljudi ne vide i ne čuju, šta onda vredi, mislim, sve to skupa, tako da je to šizofrena situacija. I mislim, dosta smo mi već dugo, ono, neki od nas ko uopšte danas više i razmišlja o tome, ali malo je to zamorno, mislim, povr svega inače, kao ono, sad ti ima i o tome da razmišljaš, pa ko je s kim u zavadi, pa ko će ovo, pa ko će ono, pa taj, možda. U redu, a sada prelazimo na leksikon radija B92, jer je iskrenost na ceni. Leksikon radija B92. Iskrenost je na ceni. Za pobedu su važniji hrabrost ili upornost? Upornost. Da li i kako vežbate saosećajnost? Pa, mislim da ipak imam urođenu dovoljno, u dovoljnoj količini. Zašto se ponekad ne razumemo? Zato što smo glupi. Udobno se smestite, udahnite duboko i recite, šta je to udobnost? Evo baš ovo, ovo je škrip. Kad, kako i zašto improvizujete? Često improvizujem, osim u muzici, to mi je nekako postao deo života, ali improvizujem i u životu dosta. Pa najviše ono u... kad se šalim. Trenirate li srce, dušu ili mišiće? I kako? Treniram strogoću. Tome se trudim, ali mi ne uspeva baš najbolje. Gde spava pravo ohrabrenje? Gde spava pravo? U srcu lava. Šta vam je danas najpotrebnije? Danas mi je najpotrebnije mir. Koje pobede su najslađe? Neočekivane. Da li predaja može biti opcija? Da. Da li vas plaši predugačak jezik? Ne, ali me uznemirava. Ko upravlja iz senke? Neki mračnjaci. Mračnjaci. Mračnjak je lep izraz. Leksikon radija 52. Trik pitanja koje...
Jedna od tvojih samostalnih izdanja pojavila se upravo za etiketu B92 pre nekih desetak godina, Dijeton Centrale, i to je u stvari jedan album instrumentala, je li tako? Tako je, to je instrumentalna muzika. Kako se ti prisjećaš tog projekta? Prošla je to već decenija od tog trenutka i možda ćemo moći za kraj da čujemo jednu numeru po tvom izboru. Vrlo rado. Divni ste, Vlado. Hvala takođe. Pa eto što da vam kažem, ta pesma. Ništa, sve smo rekli već. Ta ploča je nastala u trenutku jedne inspiracije, imaginacije. Šalim se. Je li ti bilo teško da ne zapravaš? Teško mi je bilo da se ne ispustim krik. Da. Vidi, pa to je s jedne strane, kad sam došao u... Moja emigracija se sastoji grubo, moj emigrantski staž se sastoji iz dva dela, jedan je Australija, drugi je Austrija, između je taj neki godinu dana Beograda. Drugi put kad sam došao u Beč, krenuo sam da sviruckam, imao sam neku pozajemljenu gitaru, da sviruckam nešto što je kasnije otvorilo, što se zove Spori bluzi, što je otvorilo ovu celu ploču. To je zapravo nekakva blues skala koju sam ja obogatio nekom malo orientalnom kao skalom, nešto sam proširio i bla bla bla. I tu mi se rodila ta ideja, onda postojala jedna organizacija koja je nažalost zatvorila svoja vrata umeđu vremenu, koja se zvala Kulturkontakt u Austriji, koja je pomagala mlade umetnike. Šalim se, ali ljudi koji su imali u datom momentu nešto, uglavnom slikare, umetnike, ali i muzičare, tako da su im oni malo pomogli da uopšte krenem u tu čitavu priču. Tako da, jer kad ideš u posao sa tom instrumentalnom pločom, snimanje instrumentalne ploče, pitanje je šta ćeš s njom uraditi, znaš, a uzima ti ipak dosta vremena da to sve. Međutim, to je opet još jedna od mojih strasti, povezana delom s filmskom muzikom, a s drugim delom i tokom svog odrastanja prolazio sam, ne znam, i kroz period jazz rocka, onog što se sad zove fusion. Pa sam onda kroz to slušao, zalutao i u ovo, tako da volim veoma i jazz. A volim i klasičnu muziku, da budem iskren, jer sam ono, jednostavno, daleko toga sam autoritet, bilo gde tu i da mnogo znam o svemu tome, ali kažem, ništa mi od toga nije strano da pače, tako da, to je neka vrsta, Ton Centrale je neka vrsta hibrida ono raznih uticaja, raznih stvari koje sam slušao u životu i onoga kako sam muziku čuo u tom momentu. Malo ima i tog ono malo ima te buke kojom smo mi ono, u nekim pesmama sam namerno išao na obilje tih zvukova, jer smo mi danas izloženi takvom obilju zvukova da smo često i nesvesni toga da ono kao da nemam pojma, najbolje slušamo da ne pričamo. Eto, to je poslednja stvar za kraj. Koju si izabrao sa ovog albuma Dijeton Centrale? Pa hajde da to bude pesma to se zove Beatola, ali se piše sa kao Beatola, kao Ajatola. Kao pesma, to je nešto, pošto je ta ideja bazirana na pesmi Beatola, makedonskoj pesmi. Beatola, rodim kraj samo. Blago je ono, inspirisana tom pesmom. Ono, pa sam je napisao, sam je na način kako se piše kao Ajatola, Beat Olah, kao bit, kao udarak, tako nešto, eto, bio sam. Hvala ti mnogo, Vlado, što si odvojio vreme za gostovanje u emisiji, izvini da ti kažem. Hvala i tebi, mislim šta da ti velim, Bilo nam je super. Bilo nam je super, eto, moćemo sad svake nedelje, tako je. Hvala ti, romantični buntovniče, slušam te 1. novembra u Domu omladine i pozivam sve vas, dragi slušalci. Vlada nam je obećao izuzetan koncert. Nemam što drugo da kažem, ti si obećala, pa sad gledaj.